Na dečjem odeljenju opšte bolnice u Vranju trenutno je hospitalizovano 35 pacijenata. Današnji dan malim pacijentima bar malo trebalo bi da olakšaju pokloni koji su stigli iz kompanije Alfa Plan. Reč je o slatkim paketićima koje je ova kompanija iz Vranja donirala u okviru obeležavanja 70 godina rada. Doktor Nikola Popović, načelnik dečjeg odeljenja, istakao je da često imaju donacije. To je njihova dobra volja, oni su izrazili želju da podele paketiće, tako da poseban neki razlog ne postoji, samo da se pomogne deci na odeljenju. Koliko često imate donacije i koliko one znače? Pa donacije imamo često na odeljenju, evo sad posljednje donacije je donacija u posteljini. Dobili smo posteljinu u vrednosti 1000 eura i taj trend se nastavlja, tako da ćemo imati još jednu donaciju posteljina. Dobili smo dušeke na odeljenju, znači za celokupno odeljenje donaciju, to je vrlo vredna donacija. Zatim, lepo sarađujemo sa Savetom za socijalna pitanja Srpske napredne stranke. Oni su nekoliko puta donirali i ćebad i hranu za decu na odeljenju, tako da su donacije često na odeljenju. Nešto što je dečijem odeljenju sada najpotrebnije jeste novi ultrazvučni aparat. Najvrednija donacija je ultrazvučni aparat, to nekoliko puta već ponavljam, to je da, pošto nam je aparat već zastarele generacije i sad sa direktorijumom zdravstvenog centra, sa našom direktoricom, radimo na nalaženju sponzora za ultrazvučni aparat. Na dečijem odeljenju opšte bolnice u Vranju upošljeno je 10 lekara i 26 medicinskih sestara, dok je kapacitet odeljenja 53 bolnička kreveta.